pljačka, to je osamilo bilo u svim novinama, znam da ste se potresli, bilo je jako teško pevati. To je bilo na 9 dana ispred koncerta. A šta su odneli? Odneli su pare. Odneli su pare i šta je imalo pokupili tamo od... Pa kako su znali, jel to? Ali ja moram da poručim sad pljačkašima da sam im zahvalna što me nisu povredili, a spavala sam u jednoj sobi, oni su operisali. Šta su oni uradili sa mnom? Da je to ništa nisam čula, ušli su kroz terasu koja je 9 metara visoka do moje terasa. Oni su se ispuzali izgleda sa nekim konopcem i onom kukom zakačili za gilender ili su medevine. Oni su spremni, ne može onda ide uzbrdo pešice bez nečega da se uhvati. Ali da vam kažem, ja sam tako doživjela stres tog dana. Policija kad je došla, to je bilo u 7 sati, kad se ja probudila i videla haos u kući i onda sam se, prosto, nisam se onesvestila, ali sam pala ni nogama ni rukama, nisam mogla da uspem rukama da pozovem prijateljicu koja mi čuva i macu, ima i ključ tu. I ja je pozovem, kažem, Nadice, ja sam doživjela pljačku i evo, ja se sva tresem, šta da radim? Kaže, pa zovi policiju. Kaže, ja ne znam ni broj. Kaže, sad ću ja da pozovem. Za 10 minuta je došla policija, napravila uviđaj i onda je našla otiske da su preko te terase ušli. Kako su ušli, to niko od nas ne može da zna. Ali su radili otisci. Ostali su, ali su radili rukavicama. To je baš profi priča. Oni su ušli na terasu, to je bila PVC moja vrata na terasi, koja, nakon sam samo zatvorila, nisam onu kvaku naravno stavila, nego malo ovako. I on je šavcigrom, to se vidjelo otisci, šavcigrom, samo malo tu valjda izbušio da se lakše... Mogu je ramenom tako i ušao da ja nisam ništa osjetila. I prva dnevna soba ovako i jedna spavaća soba na levu stranu. To je on. I stumbo, moja tašnica bila je na trosedu gde su bile pare tu. Ko su uzeli pare? Vi ste rekli? Pa ja sam u onoj panici, ne znam šta je 90, šta je 900. Ja sam 90.000 imala u toj maloj tašnici, a u jednoj plastičnoj... Pričamo o dinarima. O dinarima je 90 u tašnici. To je bila na mom trosedu, uveče ostavljena. Kad sam ja to videla otvorena tašnica, ja sam odmah vidim sve istumpano, sve povađeno iz fioka. Ja pogledam tašnu, nema 90.000, drugo ništa nije uzelo. Iz fioka sve je izvučeno i jedna plastična plava koja je bila u toj fioci, vidim dole na parketu. I ja znam da sam tu stavila 1600 evra. Nisu to, ne znam kakve pare. Ma hvala im... Samo da vas nisu povredili. Ma samo kad me nisu povredili, eto, mislim, ne vrede više o tome pričati. A pare sam zaboravila i nikad nisam bila bolja. Samo sebe moram da pohvalim koncertu. Rekla sam, koncert se neće otkazati, makar ja bauljala po onoj bini. I ja sam bila i duhovita i srećna i pevala sam, što nikad nisam, čak ni kad sam imala 20 godina. Pričat ćemo sve u tome. Moramo reklame, javljene EPP, moramo. Nastavljamo tu gde smo, ovo je bio uvod, ostavite uz nas, prave priče tek slede.